живот. Две чаше увек лакше преболе тугу. Пиле малено, ти не кошташ папрено. До сад још се нико није жалио. Отрове, пусти ме, пусти ме да раскинем с њом. И бит ћеш као нова. Osim tu želju poslednju da osjetim miris njena jastuku. Osto sam je željan u životu da osjetim miris njena jastuku. Ostu sam je željan u životu. I sad me po tebi poznaju, i sad me za tebe pitaju. Na dlanu mi tvoje ime čitaju. Zbog tebe život me se pranjuju. Na dlanu mi tvoje ime čitaju. Zbog tebe život me se pranjuju. Thank you.
Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli u poslednje izdanje emisije Ispuni mi želju, ali u ovoj televizijskoj sezoni. Verujem da će vam i večeras biti zaista prijetno, onako raspoloženo, raspevano, razigrano kao i svake srede. Uživo se družimo sa vama u ovom terminu, dakle od 20 časova i 30 minuta u okviru naše televizije. Na samom početku, u večerašnje druženje, uveo nas je Krik Band iz Valjeva. Dobroveče, momci, evo jedan aplauz za vas, dobro mi došli. Dakle, bit će zaista dobrih i kvalitetnih pesama večeras za sve vas. Bitno je da ste, kao što rekoh, dobro raspoloženi, da pripremite vaše telefonske aparate i da budete uz našu TV. Dakle, očekujemo vaše muzičke želje i pitanja za moje više nego sjajne goste. A na samom startu našeg druženja, kao i uvek, ja ću se zahvalim sponzorima koji brinu o mom izgledu. U pitanju je butik Kaliopi, Zid 2 i frizerski studio Amboars. Dakle, hvala mojim saradnicima i kada smo već kod toga da se hvalimo i pozdravljamo, pošto je ovo poslednja emisija u ovoj sezoni, ja ću iskoristiti priliku da se zahvalim svim mojim dragim kolegama koji su tako divno radili sve ove nedelje iza nas, i mojim kamermanima i kolegama u režiji i moje producentkinji Sneži i svim definitivno zaposlenima u našoj televiziji na strpljenju i fantastičnoj organizaciji. Bravo za sve zaposlene i za moje drage kolege. Pošto je ovo poslednja emisija u ovoj sezoni, od sledeće srede pa narednih nekih mesec dana imat ćete prilike u ovom terminu da gledate najinteresantnije delove upravo iz ove emisije. Dakle, to će biti vrlo interesantni best of Ispuni mi želju, iz toga naravno pratite nas i u narednom periodu, a već od septembra naravno nove premijerne emisije. E dobro, sve smo rekli što smo trebali na samom početku, još samo da predstavim goste i ko to peva večeras za sve vas. Naravno, dame imaju prednost, ona odlično izgleda, ima tako malo godina, a peva kao 10 kvalitetnih pevača. Tijana Milentijević, molim vas za nju jedan aplauz. Draga Tijana, da te ljubnem. Dobro mi došla. Ćao, hvala, bolje vas našla. Rekoh ja od posljednjeg puta kada smo se družili upravo u ovoj emisiji, boga mi draga, moja Tijana, porasla si, sjajno izgledaš, ali dobro. Hvala, puno te hoće. Hvala lepo, vreme čini svoje i ovo što sam rekao u najavi kada sam predstavljao tebe, to ne govorim samo ja, nego mnoge moje kolege, da tvoj glas je mnogo zreliji u odnosu na tvoje godine. Pa jeste, eto, to je tako i meni je drago zbog toga što je. Nemoj da si skromna, ali vidim da si dobro raspoložena, ali tako? Da. I ono što je bitno, puno radiš? Pa radim, ja sam stvarno zadovoljna, s obzirom na moje godine prezadovoljna. Sada je raspust i sada može malo više da se radi, ali tako? Odlično. Dogovarali smo se dugo oko ovog gostovanja, ne zato što ti nisi želela da dođeš, nego si toliko bila zauzeta i sada kada si ulazila kod nas u televiziju, rekla si, o, napokon. Da, napokon, kao da se prekrstim kad dođem ovde. Verujem da će biti super i da će naši gledalci uživati. Nadam se da hoće, potrudit ćemo se. I tvoj kolega je tu, zaista je dobro raspoložen kao i ti. Hvala Tijana, evo, smesti se, aplauz naravno za Tijanu. Ovog pevača i gospodina neću posebno najavljivati, mogu samo da kažem da mi je izuzetno drago što je došao kod mene u emisiju. On nije po prvi put u mojej emisiji, ali po prvi put u okviru naše televizije zaista da. I čovek koji govori sve svojim glasom. Dakle, njegov glas govori više od 1000 reči. Nenad Neša Manojlović. Desi, dobro mi došao. Bolje te našao. Evo mikrofon za tebe. Bolje te našao. Hvala lepo što si došao i verujem da su naši gledalci oduševljeni. Toliko puta su me pitali kada ćeš doći u ovu emisiju da slušaju taj tvoj čaroban glas i tvoju interpretaciju i eto tebe ovdje. Ti mene sad nahvali čaroban glas, ono, ne mogu ovako, onako. Ali to je tako. A Stas? I Stas. Ali glas... Marekenski. Bravo, pa da. Moram priznati... Ja se potrudio da se obučem lepo. Ja znam da si ti uvek, ono, top. Frizurica, sve onako, zadnji i poslednji Krik mode i to. I ja se sad potrudio, viš. Odlično, sve vidim ja. A ti samo glas, ništa. Dobro, a za početak samo glas, a kroz emisiju ćemo ostalo da hvalimo. Ali rekao sam malo čas da ti je sako odlično. Dobro, aj, makar nešto. Kako ti je ovde kod nas, eto, po prvi put za sada, kakvi su utisci? Pa, kao i uvek, kad sam kod tebe u gostima, osjećam se kao kod svoje kuće. Ono što je najbitnije, inače ja pred kamerom imam jako veliku tremu. Uvek sam imao, imam je i sad, u stvari ne sad, ali mnogo manje nego inače, kao kad sam na nekim drugim televizijama. Valjda je to do tebe nešto, opuštaš me na neki način, otko znam, kao da smo kod kuće. Tako, tako je. Hajde da se pridružimo Tijani, može? Izvoli, aplauz za Nešu Manojlovića.
E, tako, lepo smo se mi smestili, to nam je mikrofon za priču, ovde nam je mikrofon za pevanje i već imamo nekog na telefonskoj liniji, pa vi ste zaista sjajni. Halo, dobroveče. Dobroveče, frizer Mišel iz Zemuna. Bravo, dobroveče, kako ste mi? Odlično, prošli put pesma mi nije puštena, ali sad ćete valjda da mi ispunite želju. Recite, koja je vaša muzička želja? E, sad, pozdravljam, prvo pozdravljam moje Zemunce, pozdravljam orkestar najbolji, pozdravljam najboljeg voditelja, hvala, pozdravljam najlepšu damu NN u režiji. Aha. I muzička želja? I čujte, Mirko, molim slušam te da me dopustiš. Idem, slušaj, Mirko. Slušam, slušam, u programu ste. Slušaj, molim. Porodica Panić u Žarkovu, svadbu prave, 50 godina braka, zlatnu svadbu. Bravo, svaka peču čast. Peču govedo na ražnju. I ja sam pozvan, prema tome, molim te, pozdravljam, to je gazda Zorica i Mile Panić. Bravo. E sad vi mene saslušajte, da ne družimo puno, molim vas, recite mi muzičku želju. U subotu. Dobro. Pesma da bude Odakle si sele. Ma, bit će, kako da ne. Za veselje i za dobro društvo bit će ta pesma. Ostanite vi i dalje uz naš program i naravno javljajte se vi, poštovani gledalci. Broj telefona je istaknut na vašim ekranima. Ako želite sa nama da se družite i putem naše zvanične Facebook stranice, jedan like na stranici Ispuni mi želju, tamo ćete dobiti sve potrebne informacije vezano za goste koji učestvuju u ovoj emisiji i generalno za ovu emisiju. Ako vam se dopadne ova emisija, verujem da hoće, već sutra prvi reprizni termin od 14:00, a naredna dva u nedelju i ponedeljak od 13:00. Moji gosti večeras Neša Manojlović i Tijana Milintivić pevaju za vas, Krik Band spreman, je li tako? Sjajno, dobro. Sada ćemo da proverimo, u stvari ne proveravamo, nego već imamo nekog na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Dobroveče, Mirko. Dobroveče, samo ću da zamolim kolege iz režije da nam malo pojačaju ovde zvuk vaših uključenja, da vas bolje čujemo. A nisi vam to od nas oguveo, Mirko? Nisam. Veliki pozdrav za tebe iz Kruševca, ovde Kaja. Dobro. I za band, i za tvoje goste, i sve koji me znaju, veliki pozdrav. I ako može da Tijana otpeva jednu pesmu po njenu izboru. Pa naravno da može, ali tako? E, hvala. Pozdrav za Kruševac, pozdrav za vas, vi nam se javljate svake srede, odlično, hvala vam što nam ukazujete vaše poverenje i što nas gledate. Tijana, dobro raspoložena, spremna? Spremna. Hoćemo da pevamo? Pa hajde. Hajde, zbog toga smo i tu, je li tako? Evo, mikrofon za pevanje je tu, upaljen, a vi se javljajte. Tijana Milintivić. Kada bi me pitali s kim bih zore čekala, ej, s tobom bi noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ukrala, ej, s tobom bi noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ukrala.
brojala. Ej, s tobom bi zori rosu ukrala. Ej, s tobom bi noću zvezde brojala. Ej, s tobom bi zori rosu ukrala. Bravo, bravo, Tijana, bravo, momci. Lepo smo mi započeli ovo naše večerašnje druženje u okviru emisije Ispuni mi želju. Eto, kada si već pevala u pesmu, naravno, moramo se dotaći i mislim da je za tebe to bila i privilegija i čast kada si otvorila koncert naše velike legende i umetnika Zorice Brunclek i u Areni, a i u Z3 u Sarajevu. Naravno da mi je bila čast i hvala i na tome puno. Eto, to je nešto najlepše do sada što mi se dogodilo ovom mom početku karijere. Tako kakav je osjećaj bio? Pa kakav može da bude? Fenomenalan, fenomenalan, stvarno. Odlično. Ja ti želim da, da se i tebi desi tako veliki solistički koncert. O, nadam se da hoće. To je moja želja. Težiš ka tome. Dobro, mi nastavimo dalje. Halo, dobroveče. O, dobroveče. Poštovanje, vi ste, odakle se javljate? Iz Beograda. Beograda, dobro, izvolite. Eda, ja vas pozdravljam, gledam vašu emisiju, sve je super, sve vas pozdravljam i htjela sam, ako može taj dečko da otpeva pesmu Nema moje Anđelije. Ako zna, to je stara pesma, a meni se mnogo sviđa. Šta kaže Neša? Znamo Anđelija, Anđelija, Nema moje Anđelije. E, pa sad ja ne znam baš da li je to naslov takve pesme, ali u pesmi se priča Nema moje Anđelije, pa se ponavlja više puta. Ja znam za pesmu Anđelija, Anđelija, a da li je Nema moje Anđelije? E, pa dobro, sigurno je ta pesma. Ako možete vi to otvoriti. Može, naravno. Naravno može. Može. E, sve vas pozdravljam i hvala. Hvala i vama na javljanju. Nešo, ono što generalno, ne samo mediji, nego pre svega ljudi koji vole i poštuju tvoj rad, s nestrpljenjem očekuju, ali očekuju već dugo, dugo godina, to je pesma. Ako ne album, ali pesma. Da li si se ulenio, da li prosto nisi našao adekvatnu pesmu za neki svoj senzibilitet ili prosto šta je to što je problem? Pa nema nikakvih problema. Mislim da ja se nisam ulenio, ja radim već poprilično dugo. Možda i duže nego što neki koji su se takmičili sa mnom u Zvezdama Granda i žive. Ali mislim na tu diskografiju. Inače nisam nešto preterano uvek bio raspoložen za borbu na tom polju u smislu da sad postanem nešto preterano poznat ili da postane neka velika zvezda. Međutim, kao što je uvek bio u životu, izdešavale su se neke nove stvari koje su me pogurale da eto, probam od sebe da napravim nešto. I ajde, ja mogu slobodno da kažem da sam se u poslednjih nekih godinu dana odlučio za neke malo krupnije korake u svojoj karijeri. Samim tim sam se oprobao u Zvezdama Granda i mislim da u toj priči nije stavljena tačka. Sad, šta će se dalje dešavati. Mislim da će se desiti neke lepe stvari, mislim da će se desiti neke lepe pesme. Bravo. Vidjet ćemo, ja ću dati sve od sebe, samo treba da se desi da najde stvarno dobra pesma i onda da se pojavimo onako kako to Bog zapoveda. S nestrpljenjem očekujemo eto, bar jednu pesmu negde od jeseni i verujem da će i tvoja publika i mi koji radimo u medijima uživati u to nove pesmi, ali pod hitno... Ako ništa drugo, uživat ćemo ti i ja u kafani. To je najmanji problem. Evo još jedno telefonsko uključenje pa ćemo da pevamo. Naši gledalci imaju prioritet. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, vi ste. Ovdje je Dragan iz Beograda. Izvolite, muzička želja za vas. Hteo sam da pozdravim sve u studiju, a posebno Nenada. Hvala. E, i ima posebno pozdrav od mog sina. Navijali smo za njega dok je bio u Zvezdama Grana i krivo nam je što nije prošao dalje. Nadamo se da će iduće sezone, ako bude učestvovao, proći bada do finala. Pa, hvala vam na podršci kao prvo. Pozdravljam vašeg sina. Meni je izuzetna čast bila što sam bio u ovoj sezoni Zvezda Granda. Ja mislim da nikad kao do sada nije bila jaka konkurencija i iskreno ja sam izuzetno zadovoljan dokle sam dogurao, obzirom da stvarno jako mnogo mladih pevača koji nemaju neko veliko iskustvo pevaju kao bogovi. Tako da sam jako zadovoljan ovim što sam dogurao skoro do samog polufinala i ne znam šta će dalje biti, ne želim da obećavam neke stvari za koje nisam 100% siguran, ali može vrlo lako da se desi da se opet takmičim od septembra, a može da se desi možda i pre toga neko snimanje i opet saradnja sa Grandom, sad vidjet ćemo šta i kako. Dobro, hvala vam puno, sve najbolje, ako možete nešto od Šabana da otvorite. Može, naravno.
Hvala vama na javljanju. Ostanite i dalje uz našu emisiju. Zaista je lepo čuti ovakve reči, ovakvu podršku. Stoga, evo, za ovog gledalca možemo odmah nešto od Šabana? Prvo moramo Anđeliju. Anđeliju, bravo, može. Da ne zaboravimo za našu gledateljku. Izvolite. Neša Manojlović, za sve vas uživa. Od Markove Anđe samo ona u noćima kad je češnja u grudima lek za srce nađe samo ona u noćima kad je češnja u grudima lek za srce nađe Anđelija, Anđelija ti si srcu najmilija da mi rodiš sina da ću njive i livade i sazrele vinograde da mi rodiš sina sazrelu tamjaniku ili vade na rudniku mirišu joj grudi kad sanjiše sa njedrima kao žitu poljima strast u srcu budi kad sanjiše sa bedrima kao žitu poljima strast u srcu budi Anđelija, Anđelija da mi rodiš sina na čudive i livade i sazrele vinograde da mi rodiš sina bi ostavio, Neymare zakupio, dvore da sad radi. Ko grozd je milovao, se poput se otkidao, dušu da zasladi. Ko grozd bi je milovao, se poput se otkidao, dušu da zasladi. Anđelija, Anđelija, ti si srcu najmilija, ljubav i jedina. Da ću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Da ću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Bravo. Pridruži nam se, mi nastavljamo dalje. Ako ste se baš ovog trenutka uključili, ja ću da vas podsjetim. Pratite emisiju koja nosi naziv Ispuni mi želju u okviru naše televizije. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Poštovanje, vi ste odakle se javljate? Milka iz Valjeva. Kako je večeras u Valjevu? Pa toplo, prijatno. Izvolite, slušamo vas. Htela sam da pozdravim bend i da kažem da su fantastični. Hvala. I da pozdravim našu drugaricu Draganu koja želimo brzo oporavak. I to je to. I ostale goste u studiju. Dobro. Hvala. Može pesma, uzmi sve što ti život pruža.
uzmi sve što ti život pruži. Da. Može, hvala na javljanju, pozdrav za vas. Ostanite i dalje uz našu emisiju. Tijena, učutala si mi se nešto? Pa nisam, nisam slušala. A, pražljivo slušaš. Da. Prosto naši gledalci imaju zaista specifičan ukus i meni je drago, javljaju se sa svih strana i pevaju se ovde pesme koje se možda malo ređe pevaju po televizijskim emisijama. Pa da. Mislim da je to dobro. Odlično. Pa jeste, zašto ne? Da, prosto napravimo neki muzički miks, pevaju se i stare pesme, i nove, i pop, i folk. Da, zanimljivo je da uvek bude nešto što se ne peva stalno. Što znači da onda ni jedna emisija ne liči na onu prethodnu. Tako je. Nešo, je li treme prošlo? Ono malo što je bilo? Ma nikaka trema, čoveče. Kod tebe nema treme, mi ovde samo, eto, brzo dođe kraj i onda ni ne raspevam se kako da, treba. Da, taman kad se raspevaš mi treba završiti. I u dragi gosti, uglavnom mi počnemo da pevamo onako kako treba, kad se završi emisije pa odemo negde. Tako da je... Private. Da. Treba nama malo, mi smo prošli dosta kilometra dok se mi ne razradimo. Dobro, zaista smo dobro raspoloženi, s toga vam od srca preporučujem da ne menjate program jer ste na pravom mjestu. Halo, dobro veče. Halo, u programu ste. Dobro veče. Dobro veče, izvolite, vi ste. E, ovde vaša stalna gledateljka, gospodin Pučijašević. Dobro veče, kako ste mi? Odlično, super atletik u žuto-zelenoj majici. Odlični ste, prelepi ste, Mirko. Hvala lepo, hvala. I želim vam da se odmorite. Hvala. I da budete agilni kao sav normalan mlad svet, a vi imate štofa za to. I hvala vam puno za druženje i da se lepo odmorite ovih mjesec dana. Bilo ti mi veoma žao, ali evo sa producentom sam razgovarala. Puno vam sreće želim. Hvala. Kao druga mama. A može jedna pesma, Odakle si sele, i puno pozdrava Valjevcima. Dobro. I novim mladim nadama. I mnogo, mnogo, mnogo pozdrava kamermanu Vukašinu. Evo ga, Vule. Vule, bravo, Vule, bravo. Vule, majstore. Dobro, i mama. Harmonikašu. Evo i za harmonikaša, jedan pozdrav. Jao, jao. Pa ne prođe ni jedna emisija novog našeg Balekena, niko ne pozdravi. Dobro, hvala vama na javljanju, ostanite dalje uz program naše televizije. Dakle, i dalje ispunjavamo vaše muzičke želje. Javljajte se, broj telefona je istaknut na vašim ekranima. Tu smo zbog vašeg dobrog raspoloženja i u vašim domovima, poštovani prijatelji, koji nas gledate širom sveta. Nastavite i dalje da nas gledate, nastavite i dalje da nas zovete. Postavite neko pitanje ili poželite neku muzičku želju. Još jednom da vas podsjetim. Od sljedeće srede, kada su u pitanju živa emitovanja ove emisije, mi pravimo pauzu nekih mjesec dana, a imat ćete priliku da gledate najinteresantnije delove iz ovih emisija. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, vi ste? Ovde Rajko iz Valjeva. Valjevo ponovo, dobro, izvolite. Hteo sam da pozdravim sve tu studiju i orkestar koji je odličan, posebno da pozdravim basistu koji odlično peva. Lepo. I ako može neka pesma da on otpeva. On je otpevao na samom početku, niste gledali? Gledao sam. A, dobro, bit će pred kraj još jedna pesma od njih. Hvala vama na javljanju, ostanite dalje uz nas. Dakle, odakle si sele? Pa, ajmo, iz Kragujevca, ja, da. Ajmo iz Kragujevca do Beograda, izvolite. Odakle si sele, devojano mlada, iz Srbije brale, iz Kruševca grada. I elekanterija i opanci, po tome se znaju Srbijanci. I elekanterija i opanci, po tome se znaju Srbijanci.
Dečići kažu, prava Srbijanka, il ti ime Anka, il te zovu Branka. O pančići kažu, prava Srbijanka, je elegantnija i opanci, po tome se znaju Srbijanci. Srbijanci. Biće zaista različitih muzičkih žanrova za sve vas, poštovani prijatelji. Stoga iskoristite priliku, pozovite nas. Mi smo tu više nego dobro raspoloženi da se družimo sa vama. Sjajni vokali večeras pevaju za vas. Dakle, Neša Manojlović i Tijana Milintijević su tu i očekuju da čuju šta vi to želite da čujete kada su oni u pitanju. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Vi ste i odakle nam se javljate? Ja sam Caca i zovem iz Raške. Bravo, jedan aplauz za Cacu. Caca nam je bila, bravo. Caco, moram da ti priznam, evo kada si rekla Caca iz Raške, harmonikaš je odmah ovako pokazao, znači neko ko je bio naš gost prošle srede. Hvala, hvala. Ja želim da pozdravim ovako celu ekipu i orkestar, tebe ljubim puno, puno, puno. Želim i tvoje goste da pozdravim. Hvala. I eto, samo da se javim. I ekipu iza, naravno, oni znaju ko je. Dobro. Iza kamera. I da hoću jednu pesmu, ako može, Pukni Zoro, da se otpeva. Ako ne može, ne, po vašoj želji. Koja je Pukni Zoro? Kaže, Neša ima dve Pukni Zoro. Iz Montevideo. Aj pa, može. Pukni Zoro. Opa, vi to lepo radite. Evo ovako, pošto si na vezi, molim te sada, pošto eto, moramo da otkrijemo našim gledalcima tajnu da si ti neko koga zaista fantastično peva i pevali smo nakon završetka prošle emisije. Hajde nešto, da li ćeš ono što ja volim, kako ti pevaš, ili ćeš neku, evo za nas ovde, sve u studiju, za naše gledalce, bar putem ovog telefonskog uključenja? Ja moram, baš za tebe. Moraš, pa moraš. Hoću, ajde, za sve tvoje gledalci i za tebe. Evo nešto ono što ja i ti volimo zajedno. Može. Ja no mori, ja no mori, sevdali. Kakav aplauz za tebe.
Samo da ti kažem, ovde je takav tajac bio dok si ti sad pevala, a mi smo uživali. Joj, pa meni je to drago. Hvala ti puno na javljanju, ljubimo te, pozdravi sve koji nas gledaju u Raškoj, naravno, i bit će za tebe pesma. Hvala Nešo, lepo, poljubacima. Hvala lepo. Pre ove muzičke želje imali smo nešto od Šabana. Imali smo i od Šabana, Boga mi, i od Tozovca, sad. I od Šabana i od Tozovca, eto, imam dva mikrofona, ne znam. Dobro. Ajmo prvo, može Tozovac, zašto si tužna u ovoj noći? Kakva pa ćemo onda Šabana ostaviti možda za kraj. Može, eto, taj mikrofon je tu. Dakle, slušamo nešto od Tozovca, naravno, Nenad Neša Manojlović za sve vas. Uživajte. Zašto si tužna u ovoj noći, ljubavi moja? Zašto su plačne tvoje plave oči u ovoj divnoj jesenjoj noći? Uzmi sve što ti život pruža, danas je cvet, sutra uvela ruža. Uzmi sve što ti život pruža, danas je cvet, sutra uvela ruža. Nastavljamo dalje. Dakle, još jednom da vas podsjetim, ako ste se ovog trenutka uključili, u toku je vaša omiljena emisija ovog tipa, emisija koja nosi naziv Ispuni mi želju, naravno uživo u okviru naše televizije. Već sutra je prvi reprizni termin od 14 časova, a naredna dva u nedelju i ponedeljak od 13 časova. Javljajte se i dalje da čujemo vaše muzičke želje, broj telefona je istaknut na vašim ekranima, da čujemo šta to vi želite da vam moji i vaši večerašnji gosti pevaju. Dakle, Nenad Neša Manojlović i Tijana Milentijević tu su i pevaju za vas. Naravno, tu je i Krik Band iz Valjeva i dobre atmosfere i dobrog raspoloženja ne manjka. Verujem da je tako i u vašim domovima. Dragi gosti, je vama lepo? Nama je super.
Meni je ekstra. Ko kod kuće. Lepo, lepo. To je bitno da ste vi dobro raspoloženi i tako dobro opušteni, jer to prosto publika i osjeti. To je isto kao i na nastupima. Kada dajete tu vašu energiju i emociju, oni to osete, vama oni to onda uzvrate osmehom, aplauzima. Vidiš, u tome i jeste, Mirko, najveći problem kamera. Uh-huh. Pretpostavljam da se slaže sa mnom. Nemate povratka. Evo mi tapšemo nešto. Pa da. da, može. Mi kad radimo u kafani ili, ne znam, diskoteci ili kad je to neka svadba ili bilo kakvo neko veselje, kad uspostavimo kontakt sa tim ljudima koji nas slušaju i kad oni uzvrate tu našu, kad prihvate našu energiju pozitivnu i kad nam vrate, to bukvalno bude kao perpetuum mobile, ono, punimo se sami, ne treba nam nikakva baterija ili neka struja. To je stvarno nešto jako lepo, a ovdje nemamo tu veliku masu ljudi i onda uglavnom zbog toga možda ponekad delujemo malo uštogljeni ili onako malo stisnuti, jer onako kao sad kamere te snimaju i ovo šta, ko nas gleda. A vidi, pazi, ko nas sve sluša, kako tako pevaju ljudi. Tako. Ja sam tebe malo pre teo da pitam, čovječe, ti meni nisi rekao da mi ovdje treba da pevamo nekim pevačima. Eto, vidiš, da, inače dosta vaših kolega se javlja u ovoj emisiji, a to Adriana Čekić je par puta zvala, Stoja je zvala par puta u emisiju, tako da dosta vaših kolega to prati i prosto, eto, i ta podrška vaših kolega, a pošto nemamo publiku ovdje, mi dobijamo tu povratnu informaciju kroz njihova telefonska uključenja kojih ima mnogo. Pa to je super, to je odlična emisija. To je sjajno. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče, vi ste odakle se javljate? Dobroveče. Halo. Čujemo se, samo smanjite vaš TV prijemnik i slušajte nas putem telefonske slušalice da imamo bolju komunikaciju. Dakle, vi ste i odakle se javljate? Dragana iz Čačka. Čačak, bravo, izvolite. Da. Pa, pozdravim Nenada i poželjala bi pjesmu Golubice Bela od Šabana. Golubice od Šabana. Imali smo nešto od Šabana, da. Može. Hvala vama na javljanju, pozdrav za Čačak. Tičo, šta pevamo? Pa, pažemo za nas kasno. Kako da ne. Eto, pozdravimo našu drugaricu Aleksandru Prijović, koja je otpevala ovaj sjajan hit, veliki hit. Izvolite. Od istoka do zapada, mene tuga napada. Zbog tebe raspada, ja sam na korak do dna i gubim tlo pod nogama. Opet si me srećo prodala, tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubavi za nas. Kasno je i tako malo po malo, sve je naše propalo, ništa nam nije. Sada nervira, duša mi je puna nemira. Nekad jedno ti i ja, sad smo eto sveta dva. Opet si me srećo prodala, tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubavi za nas. Kasno je i tako malo po malo, sve je naše proba. Ništa nam nije ostalo. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubavi za nas. Kasno je i tako malo po malo, sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo. Tebi je život dao sve,
a tebi to malo je ljubavi za nas. Kasno je i tako malo po malo, sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo. Tijana, bravo momci, bravo, bravo, bravo. Bravo i za naše gledalce, naravno, koji nas prate i gledaju svake srede uživo. Eto, imali ste priliku malo da vidite i atmosferu, kako mi to zabeležimo prosto i za našu dušu na mobilni telefon. Valja to imati, pa onda da se to malo i postavi na Instagram ili... Pa tako je. Tako, odlično. Dobro smo raspoloženi, verujemo i vi, a čim nas zovete u ovako velikom broju, znači da vam se dopada emisija. Halo, dobro veče. Dobro veče. Vi ste, odakle se javljate? Božić iz Kragujevca. Kragujevac, evo lepo, Tijana. Da, želim da pozdravim vas, orkestar, vaše goste, najviše Tijanu Milentijević. Pa naravno, evo aplauz, naravno, da, da. Ne, ja znam ko je, ovo je moja baka. Ko je to? Ovo je moja baka. Bako? Želim da ti kapela nešto po njenom izboru i veliki pozdrav za Nenada, inače stvarno sam navijala za njega sad u takmičenju. Eto, toliko. Eto, pošto ste na telefonskoj liniji, da iskoristim priliku da vas pitam kako vam se dopada večerašnja emisija. Da, odlične. Hvala vam. Hvala vam na javljanju. Uživajte dalje uz naše društvo. Biće pesma i za vas. Nenade, pevamo nešto, pa ćemo onda jedan mali blok EPP. Sad smo već dve koje smo obećali. Ali to ćemo nešto kasnije, pošto su malo sporija, pošto smo sad ubrzali ritam, nešto tako brzo, veselo, raspoloženo. I onda ćemo jedan kratki blok EPP-a da napravimo pauzu. Može? Može. Evo ovaj mikrofon za pevanje. Može. Dakle, Neša Manolević uživo za sve vas, a onda jedan kratki predah uz EPP nakon ove pesme i brzo se vraćamo u studio. U moje srce od kamena ne svirajte nikad meni više, o jeleno, jelo, jeleno. Ne svirajte nikad meni više, o jeleno, jelo, jeleno. Na moje usne ostavi jedna i kao leptir odlete, poljubac ostavi jedna i kao leptir odlete. Ej, cigani, braco tamuraši, ko pokazi seno, ko je košeno, ne svirajte nikad meni više. Oh yeah.